Imam 13 ovih u stvari. Što pričam? Pikola, ono more, jel? 6 pikola. 3 safirna pika je. I resto ću napraviti baklje. 24 komada. I ostavit ću sekiricu i ovo. I da treba mi hrana. Ne, dobro. Koliko imam da imam? 5 kuari. Kori. A da, treba mi gold. Brati, kako mogu napraviti gold nekako? Opa. Kako se pravi gold? Dobro. Što je ovo? Aha. Dobro. Ne. Dobro. Seri. Dobro. Ne može. Ovo. Ne može. Pojebim. Ne može napraviti gold. Nikako. 5. Dovoljno. I ovo ti je već 20. level. It's wrong to make you wrong. Ništa. Ja, nisam ponuo, a ne vezi. Idemo mi vamo. Idemo vamo. 32. visina. O! Zombi, lol. Da, polugu. Da, jebote. Sjećam se dok sam igrao Sky Factory. Ono... Ne Sky Factory, izvinjavam se. Lažem, Skyblock. Sky Factory, ono... Skyblock sa modovima. Skyblock dok sam igrao i bukvalno sam, znači, molio. Bukvalno ono boga i sve. Da mi dropaju zombi poluge. Trebao mi je hopper za... Nemam pojma ni za šta mi trebalo, jel? Ne znam, nešto tako. Evo sad kad mi ne treba poluga, ono, dropaju je. Jevi ga. Samo. Jedna yellowite je. Kako bi ja sišao dole. Ovako. Da mi to osvetljavamo. Ovako. I tu da bacimo baklji. Ne znam da ovdje izlazi. Yellowite. Gold. Coal. Uglje. Zlato. Ko bi rekao da je tako teško zlato naći, evo. Dobro. Čekaj. Dajmo kamenja. Ajde, kurac. Šta je ovaj središte?
Šta je, majstore? Vidim gore rubi, vidim ništa. Jebote, jel to stvarno ja ne mogu da verujem, jebote, koji kurac, ono. Ne mogu naći zlato, je. Bar ti kao da tražim, ono, ne znam šta je. Šta je ovdje? Yellowrite, Yellowrite. Tačno ne mogu da verujem. Sad sam se iznervirao. Jevote, ajde nisam sišao u... ne znam. Svi kako si spavnao creeper. Bruk. Ovdje još uvijek nema zlata. I on ima rudnik. Sekunda. Gledaj. To zlo, evo ga. To je to. Imam pulverizer. To je to. To se tražilo. Sad kako sam ja... Aha, dobro. Evo ga goldi znači. Malo ti je. I vodi. Da. Aha, vodi. Tu, to je to. Ovoga... Goldi pečen. Aktivirat ćemo vremena. Dobro. Dobro. I dobro. I nije dobro. Sam mislim. E sad, znači, imam to, imam gold, 4 irona, da napravimo oba. Frame. Izvinjam se, Riser. Znači 2 kopera, to imam, 2 flinta, imam, aha imam ovo. Da, 2 već, to je to. 2 flinta. Piston. Treba mi drva za piston. Dobro. I... ajde, kvarca ću da napravim. Nemam pojma zašto. Nekako tako izgleda full. Idem prvo prespavati. Onda posjećem pola šume, evo te ove tu što sam napravio kao... Sad ja se izvijem što se ovako zatvaram, što je ovako trenutno nezanimljiva epizoda, ali jevi ga, šta je tu je. Poslije ću ja napraviti to malo zanimljivije da bude. To je to, to je to. To i ovo i bronza tu.
treba mi još jedan gold, fuck, moram napraviti jedan, ne znam kako se to zove, repetitor, reception coil. Znači trebaju mi 2 ova, dobro. To je tamo. Pulverizer je gotov. Sad. Dynamo. Silver. To mogu peć, tog mi nije žao toliko. Tog ću naći. Treći mi, za ovo će mi treba dosta uglja. U stvari neće. Treba mi 3 irona. Da napravim jednu kantu. Da napravim... brate. Sam se sve ovdje sprčio, evo. Ajde, kopat ću ovdje. Ovako. Dobro. Vodu doneti. Sve. Sam sekund. Sam imao trsku. Sam sadio trsku. Trebalo bi da jesam. Jesam. Da. Sad će nju ponovo da... ću staviti bliže sebi tamo. Odlično. Koliko ima? Skoro stek. Ako ne istek, nema stek. Naravno, ovdje i ugljo. Devre. Marš. Kako se upravi, naravno. Trebaju mi 2. Dobro. Silver. Dobro. Dobro. 2. Ne moramo mijenju. Jedan redstone još. To je dobro. Ovako. Ovako. Dobro. Dobro. 36 komada. I... opa. Izvinjam se. Puni se. To je to. Sad, čega mi treba haos? Trenutno, šta mi je sljedeći plan da pravim? Furnjaču. U stvari, ne, nije mi furnjača prioritet. Prioritet mi je... lava fabrikator. Nema sile to da napravimo. Dobro. Mi se slime uspraviti nekako. Ima li još neki lava fabrikator? Nema. Uglavnom treba mi invar, sve o svemu treba će mi invara dosta. Dobro. A invar mi treba za sljedeći ovaj Dynamo.
koliko vode potroši, puno pičku. To stvarno puno vode troši, zato ga idealnim. Dobro. Šta mi sljedeći? Redstone. Furnjača. Mokanter. Marškovac, evo. Cigle mi trebaju. Dobro. Ništa, ajde još to da nađem, da spremim, tako reći, i kraj za danas. Peridot šalilo. Stortu, ide mlijeko. Svijem sad zaboravio. Mlijeko preiskidalo negativni efekt. Sve jedan efekt, ne, tako nešto. Išlo. Metal, dobro. Odlično. Sad ovako, opa. Dobijemo invar 9 komada. To ću poslije pečem. Dobro. To mi treba za furnjaču. Šta mi još treba za furnjaču? Imam, dobro, imam. I jedan gold, dobro, to će isto trebati. No, to ću sutra da radim. Trenutno mi se ne da. Tako da, to je to za ovu epizodu. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, ostavite neki like, share, subscribe, komentar i vidimo se neki drugi put. Ćao!